зараз учимо бацање копља. Дисциплина. Бацање копља. Која нас је прословила. Нама је Татјана Јелача. Добро јутро. Добро јутро. А, ту су и представити телеграфа који ће покушати да баце коплје. Договорили смо се да, ако нас тројца, четворица, успемо да добацимо заједно до те дељине, да добијемо на поклон ово копље. Ај, потрудимо се. Ајде. Шта је најважнија сега? Техника? Да. Снага? Техника. Снага и брзина. Све. Своје три? Све. Шта није важно? А чекај, а сега? Морате да пазите да се не ударите по леђима или тако нешто, не одговарам за вас. Tako da pažljivo pratite šta će da radi. A prilikom izbačaja, da bi koplje letelo onako kako treba da leti, šta treba da se uredi? Ko je to? Mora da se stavi koplje blizu glave, znači nismo previše se odvaja da ne bi se doživjeli udarac po leđima. I bitno je da ide pravo linije, znači da ga okrećete iz kuka i da bacate pravo. Da li možeš samo da ne moraš da bacaš, samo demonstracija mala, kako bi to izgledalo tehnički i lagano polako? Čekaj, ko to bacate? Ovo je hit, majke. Ali može? Može. Korak, korak. I ono, leti i zabada. A, više prstno. Pa zajedno, znači ne smiješ sad staviš ruku. Ova dva prsta se uhvati. Ne. Ova dva, ne. Ovo mora da bude ovdje opušteno. A, u, brate. A, pusti šaku! Ovo hvatiš ovdje, ovo tu. I ovo ovdje. Opusti ovo. Kako? Pa opusti ruku. E tako. Ovo ovdje. I sad ovdje. I to. Pored glave. Gledaj sad. Ti si ovako. Nemoj se, bacaj sam kopiju. Evo da ošamaniš. Ali te priča ti godinu. O, bravo! Jel, znaš što ti da ti pitam? Zaboraviš ovu. Prestup, gazi, gazi Liliju. Ja sam prestup. Vidi ovako, u to. 3 cm. Čekaj, da uslikamo Bođu za ove društvene mreže. To. Ajde. Da se pomerim, a? Da, bolje, pošto ja ne znam. Ali, Boki, ali idi skoro do tamo, da ti ne bi palo na beton. Ovo već leti. Ali volu. Mogu bi se. To je prednost, gotovo, znaš. Nezgodno je za protivnik. Levoruki pa nezgodno je, znaš. Lagani, poletiš, odmah druge prvo pokušaju. Tako. Velika koncentracija. Idemo. O, pa nije loše, za početak. Malo je pljoska, ali bože moj. To, bravo, Dare, evo, Dare. Bravo, Dare, pa dobro je, bravo. Brate, strava drži ovo. Vidiš, on se zastane i onda ga... Ajde, Buto, bravo. Bravo, dobro, ne možete. Ajde, babiću, ajde. Još. Ajmo. Idemo. Opa. Raković Lemi pokušava da baci koplje, da vidimo u košuljici crnoj, ali leti koplje! I rekord, ovo izgleda rekord. Ovo izgleda rekord mladog Lemija Rakovića, trči po koplje, da vidimo sudije šta kažu. Izgleda da će biti rekord. Ajmo Milane, kako je? Ajmo Milane! Niže, ne tako bre, niže što se dole. Evo. Tako brate. 6, 9. Ali sada. 10 kopalja, 11 i Lemi Raković, 11 i po kopalja, mladi momak. Samo za publiku. Može, van konkurencije. Može, Leo rukom da baci. Može, Leo, majbolje.
Ja, levo, Rizić je nas ipak. Svi smo se nadali neće pasti ponižavanje. Da zovem onoga čoveka. Međutim, Srbi su takvi kada bace dve serije daleko najbolje, treću se igraju sa protivnicima. Ne mogu ni ja to.